Visoka predstavnica Evropske unije za spoljne poslove Kaja Kalas izjavila je da Sjedinjene Američke Države prema njenom mišljenju pokušavaju da podele Evropu i da imaju negativan stav prema Evropskoj uniji. U intervju za britanski list Financial Times Kalas je rekla da je važno razumeti kako Vašington trenutno gleda na Evropsku uniju i njenu ulogu na međunarodnoj sceni. Sjedinjene Države su bile veoma jasne da žele da podele Evropu. Oni ne vole Evropsku uniju, rekla je Kalas, prenosi Reuters. Ona je dodala da pristup Vašingtona prema njenim rečima u određenoj meri podseća na taktike koje koriste protivnici Evropske unije, sugerišući da takva politika može dodatno produbiti političke podele na evropskom kontinentu. Izjava Kalas dolazi u trenutku kada su odnosi između Brisela i Vašingtona pod povećanom pažnjom zbog niza političkih i bezbednosnih pitanja, uključujući rat u Ukrajini, energetsku bezbednost i budućnost transatlantske saradnje.